smatrajući prilično nepotrebnim unošenje ovakve vrste živosti u sednicu koja je planirana da bude amandmanska sednica sa amandmanima koji nisu u konceptu zakona i sa smatranjem da je vlast svetac pa usklikivanjem tropara, što je sve legalno i legitimno, na komentare o tome šta i kako je Demokratska stranka uradila sada, nekada ili će uraditi, informacija opšte vrste. Demokratska stranka, za razliku od mnogih, nažalost, u Srbiji zna vrednost i neophodnost opozicije i zna da ni jedna vlast nije svetac. I ono što smo učinili, pokušavajući da i drugima objasnimo koliko je opozicija svake vrste neophodna i koliko ni jedna vlast nije svetac, nastavit ćemo da radimo i dalje. Opozicija nije državni neprijatelj, jedino Ustavni sud može da razmatra da li je neka društvena grupa radi u skladu sa Ustavom ili ne, a atmosfera u kojoj se očigledno to ne razume, pa je opozicija državni neprijatelj koji služi kao vreća za udaranje, je atmosfera koju ćemo mi promeniti. Ponovo. Kao što smo promenili dnevni red Srbije već jednom, od politike izolacija, od politike ratova, od politike sankcija, svega onoga što je pratilo naš rat tokom 90-ih, promenili smo dnevni red Srbije u politiku evropskih integracija. I to je nešto što je nepovratno. Izvođači političkih radova evropskih integracija su sada neki drugi i mi to pozdravljamo. A kritikujemo sve to što bilo ko radi loše kad su u pitanju evropske integracije i kritikovat ćemo uvek. Hvala. Zato što je opozicija neophodna, a vlast nije svetac. Hvala vam. Hvala.